Velika panda je krupni sisar iz porodice medveda, poreklom iz Kine. Lako se prepoznaje po upadljivim crnim oznakama oko očiju, na ušima i preko svog zaobljenog tela. Iako pripada redu zveri koje karakteriše ishranu mesa, džinovska panda se u 99% slučajeva hrani listovima bambusa. Panda je ugrožena vrsta životinja i na svetu ih ima samo 2000. Van Kine žive samo 20 pande. Dugačke i od 90 do 130 grama teške po rođenju. Ženka obično rađa jedan do dva mladunčeta. Na svetu su postojale samo dve brown pande, Dan Dan i Zijat. Posle izumiranja Zijata neće više biti ni jedne brown pande.